Veliki šef poslao odabranim učesnicima pismo na adresu Bele kuće, a Nenad Aleksić Ša je pročitao o čemu je reč. Dragi odabrani, kao što znate, petkom je na vama težak zadatak, neki su olako shvatili nominovanje, te vam napominjamo da je vaša odluka važna. Potrebno je da nominujete osobu koju želite da vidite leđe, ne želite više da je vidite u realitiju. U obavezi ste da obrazložite svoju nominaciju. Nominovani ne mogu biti potrci, vođa, niti bilo ko od odabranih. Razlozi nominacije moraju biti vaše mišljenje, a ne nečija sugestija. Počnite odmah. Pozdrav, veliki šef, glasilo je u pismu. Nominujem Bojanu. Devojka je jedno smeće obično, ruši jednu porodicu, ponaša se kao neki kabadahija. Satkana je od zla, kazao je Terza. Nominujem i ja Bojanu, svi znate za moj sukob sa njom, ne mogu očima da je gledam, rekla je Milica. Nominujem Danku, misli za sebe da je najbolje i najčednija, a izgovara sramne reči i uvrede. Juče je rekla niti najsramnije i najmorbidnije uvrede, šokiran sam njenim ponašanjem. Najprljavija je i najgadnija, pokazuje kakva je i da je daleko od fine devojke, istakao je Bebica. Moram da se usaglasim za Danku, ona je devojka koja govori da je najbolja, najpametnija i najlepša, a niko je ne voli. Najgnusnije uvrede govori devojkama ovde, vređa decu i porodicu, kazao je Ša. Nominujem najvećeg degenerika ovde, a to je Luka Majčica. Govorio je da sam ogovarao Đedovića, Anitu i Anđela, a kada je trebalo da mi objasni kada sam to rekao, on je negirao sve. Jako je pokvaren, rekao je Gašić. Lakića ću da nominujem, meni je njegovo učešće ovde jedna enigma, ima dete, a njemu treba staratelj, kazao je Đedović. Danka me je najstrašnije uvredila, moju majku, dete i mene je vređala kako niko nikad nije, kazala je Anita. Danka je jedna prljava i aljkava devojka, depresivna nikakva, ne zna šta će od sebe, kojoj prija ako ne, nije ni čudo što je pola kuće ne voli. Najgnusnije uvrede je Aniti uputila, pretjela nam je, nema šta nije rekla. Istakao je Anđela.